Dobar dan, deco. Septembar mesec. Polazak u školske klupe. I ono čuveno zvono. Za početak. Ali i za kraj. Ćao društvo. Eto nam vikend 11. septembra u parku Georges Henri u nove radosne pobede našeg srpskog kluba Krug. Zajedno. Snima ovaj. Hej, čao drugari. Ja sam malo zasvirao. Radim na jednoj novoj pesmi koju ćemo svi zajedno otkriti 11. septembra. Vidimo se tamo na druženju. Biće dobra ekipa, biće raznorazne aktivnosti. Ja ću se pobrinuti da bude i muzičkih aktivnosti, da na što lepši način otpratimo ovaj letnji raspust i dočekamo novu školsku godinu. Stoga, budite tu i, hej, povedite roditelje.